Bako, prestani da se igraš. U prvoj rundi želim da mi spremite žele sa ukusom kole. Pa to je lako, barem za mene. A žele? Još nikad u životu nisam pravila to. A ja sam već smislila odakle da počnem. Za početak naravno treba uzeti kolu. Što spektakularnije to uradim, bit će bolje. Pa skoro savršeno, osim nekoliko kapi na mene. A Jill, obriši se bolje. To je nekulturno. Hvala, bako. Za početak moram da oslobodim flašu sa kolom. Uradit ću to na najprijatniji način. A sad će biti podrigivanje. Jao, ovo dete iz šume. U kolu treba dodati malo bombona. Sa njima će biti lepše i ukusnije. Zatim u istu flašu ću sipati kukuruzni sirup. Zahvaljujući njemu će se moja kola pretvoriti u žele. Ostaje samo da potresam sve to. Jao, izvinjavam se. Joj, nisam znala da je kukuruzni sirup tako lepljiv. Moram nekako otkinuti ovu flašu. Inače, kako će Viki probati moje remek delo? Hajde, ostalo još malo. Uspelo je. Pa, to je to, moje jelo je spremno. Sad ga treba malo ohladiti, da bi se još više steglo. Tako je. Ajoj, to je previše komplikovano. Ja ću samo uzeti med i staviti ga u led. Tako je. Zar to nije genijalna ideja? Ma vi nemate pojma. Pokazat ću vam kako se sprema pravi žele. Za početak kolu treba sipati u tiganj. Nakon toga ću dodati žele bombone sa ukusom kole. A rastopit će se i učiniti moje jelo još ukusnijim. Posljednji sastojak je tajni. On će dodati sjajan jelu. Sada ovu tečnost treba dobro prokuvati u tiganju. A kada žele bude spreman, može se sipati u flašu. Svaka mi čast. I posljednji korak je hlađenje želeja. To je najbolje raditi uz pomoć tečnog azota. To je to, sad treba sačekati nekoliko sekundi. Deco, budite pažljivi i ne dirajte azot bez roditelja. Gotovo, Viki, vreme je da odabereš pobednika. Odakle da počnem? Sva jela izgledaju lepo. Dobro, neka prva bude baka. Pa, ovo baš liči na običan med. Sad ću probati jelo šefa. Izgleda lepo, ali ne razumijem zašto tako sjaji. Kao da nije jestivo. Pa, ostale samo Jill. To je veoma ukusno. Mislim da je svim očigledno ko je pobednik. Jill, čestitam. To znala sam. Dala sam sve od sebe. Jao, šta je to? To je sve što je potrebno za pripremu vafla. Baš mi se jedu. Važi. Vafle, ali kako se spremaju? Baka to najbolje zna. I sigurno znam kakve vafle najviše voli moja unuka. Prvo treba napraviti testo. Tu nema ništa teško. Brašno, jaja, maslac i naravno šećer i mleko. A mleko je inače veoma ukusno. Eto, testo je skoro spremno. Baš sam brza, jel da, šefe? Ne bih tako rekla. Moj aparat će sve učiniti mnogo brže. Jao, kako to? Moram se ubrzati. Moram napraviti najbolje vafle. Jill, izvini, ali sa 2 multilice će biti brže. Nešto sumnjam. Eto, ja sam već završila. Preostalo je samo obojiti testo u različite boje. Da, tako je. Koristit ću najlepše boje. Divno. Sad mogu početi da pečem vafle. Kao što ste shvatili, moje vafle će biti šarene.
A moje vafle nisu samo lepe, već i ukusne. Već sam ih probala. Divno. Šta? Da li još uvijek mislite da se možete takmičiti sa mnom? Kako da ne? Moja vafla boje duge već spremna. Sad je treba lepo servirati. Zašto ne bih uzela crni tanir? A šlak će igrati ulogu oblaka. Ni malo šarenih konfeta neće škoditi. Okay. Da, odlično. Ja znam da moja unuka najviše voli bajkine vafle. I već su spremne. Ukrasit ću ih sladoledom i voćem. To je najbolji ukras za letnji dan. Ni malo javorovog sirupa neće škoditi. Odlično. To je to. Jill, gdje su tvoje vafle? Mirno, sve je pod kontrolom. Sad će biti još vafla. Ili ne. Izgleda da sam napravila premalo testa. Ali nema veze. Sigurno ću naći nešto u mom rancu. Dakle si ti u mom rancu? Nisi mi sad potreban. A evo nudla. Sad ću napraviti vafle od njih. Pogledajte. Ispalo je cool. Ne mislim tako. Nikad to ne bih pojela. Ovo i nije za tebe, nego za Viki. Tako je. Ovo, prvi put vidim takvu vaflu. Zanimljivo. Nadam se da me ukus neće razočarati. Fuj, odvratno. Najgore što sam ikad jela. Dobro je što je baka spremila normalne vafle. Njene vafle su uvek ukusne. Jao, hvala bako, to je mnogo ukusno. Oho, a šef Annie je spremila pravo umetničko delo. Njeno jelo nije samo lepo, već i ukusno. Bravo! Koga da izaberem? Ali bakine vafle su ipak najbolje. To, znala sam da ću pobediti. Šta će biti ovaj put? Želim krofne, dajte sve od sebe. Krofne ću brzo spremiti. I ja isto. Jao. Krofne znači, okej. Nutella je tako ukusna. Ups, jeste već počeli da spremate? Okej, i ja sam spremna za kuvanje. Za početak treba uzeti oreo kolači i izmrviti. Tako je. Odlično. Sad ove mrvice treba pomešati sa nutellom. To mi je omiljeni deo kuvanja, jer posle mogu probati šta sam napravila. Cool. Sad to treba samo sipati u aparat za pravljenje krofni i to je to. Jao, gdje je? Evo testa za krofne. Hvala, šefe. Sipam ga u kalupe i čekam. Jao, kako ste spori. To je to. Moje mini krofnice su spremne. Pogledajte kako su slatke. Sad ih treba iseći na pola i namazati sirupom unutra. Uzet ću sirup od jagoda. Da, odlično. Skoro sam završila. Sad mi treba tečni marshmallow kojim ću ukrasiti svoje krofne. Da bih to uradila, sipat ću marshmallow u kesicu i stisnuti ga kroz rukicu. Da, tako je. Svaka mi čast. Ostao je posljednji korak. Slatke konfete. Bez njih krofne nisu prave krofne. Pogledajte, ovo je pravo remek delo. A vi možete samo da mi zavidite. A zašto? Moje krofne nisu ništa gori. Ostalo mi je samo da ih pospem šećerom u prahu. A jao, Jill. Izvini, dušo. Ništa, razumem sve. Sad je sve spremno. I sama bih rado pojela ove krofne, ali neću. Ovo je za Viki. Ti imaš svoje krofne.
Tačno! Evo ih! Hej, nemoj da mašaš sa tim, to je opasno. Pogledajte kakva lepota! Ove krofne će postati još lepše kad ih dodatno namažem nutelom. A Viki, vreme je da izabereš novog pobednika. Wow, najlepše krofne je napravila šef Annie. Njih ću prve da probam. Nisu samo lepe, već su i ludo ukusne. Potpuno sam oduševljena. Hajde da probamo šta je baka spremila. Ukusno, ali su baš obične. Očekivala sam nešto zanimljivije. A Jill, da vidimo kakve su tvoje krofne. Čokoladne, ukusne su. Ali najbolje krofne je napravila šef Annie. Čestitamo joj na pobedi. Je li neko sumnjao da ću pobediti, a? Pozdrav svima, konačno počinjemo naš izazov. I odmah nisam imala sreće, dobio sam samo jedno pakovanje žvake. I ja imam mnogo više. A ja sam dobila najviše. Alex, stvarno nemaš sreće? Ali možeš prvi probati svoje žvake. Goram nešto dobro. Obožavam Huba Bubu, posebno sa ukusom bubblegum. Hej, šta to radiš? Awesome! Come on! Žvaka je tvoja, a ja moram da podižem đubre? Eto ti. Ej, ma daj, ne ljuti se. Bolje pogledaj kakav balon ću da naduvam. Awesome! Da li ste znali da se balonom može igrati? Ali ne može to svaki, samo ja. Wow, to je zaista vrlo cool. Alex, svaka ti čast. Ali sad je moj red da žvačem žvaku. Za početak je moram otvoriti. Čak znam jedan trik koji će mi puno pomoći. Jao, super! Sad je vreme da ih probam. Usne usisivač su aktivirane. Jao. Sad pogledajte kako izgleda zaista veliki balon. Neću joj dozvoliti da naduva balon neće od mog. Šta si uradio? Strašno. Ne samo da si mi probušio balon, već si mi uništio obrve. Šta sad da radim? Zalepit ćeš ih. U redu, džabe sam paničila. Eto, Mila, sad je tvoj red da probaš žvake. Konačno, da bih skinula omote, pripremila sam specijalni aparat. To je veoma efikasan način. A sad ih mogu jedna po jedno pojesti. Da li ste spremni da vidite stvarno veliki balon? Onda gledajte. Mila, prestani, prevelik je. Jao, šta sad da radimo? Kako da je spustimo na zemlju? Imam jednu ideju. Probušit ću balon uz pomoć pračke. Alex, pucaj. Zašto ja? Inače će Mila odleteti u svemir, pa žuri. Ajoj, sve moram da radim sama. Vita, bravo, pogodila si. Mislila sam da ću morati da se družim sa pticama. Drago mi je da vas vidim. Oh no! Jo, imam samo jedan nar. A ja imam 10 komada. To je najviše. Najviše kažeš. Pogledaj koliko sam ja dobila. Ali i moji su ukusnije. Mila, jedeš prva. Okay. Juhu, ja volim nar. Pogledajte kako lepo izgleda. Samo što ga nije baš zgodno jesti, ali za takvu malu hranu uvek imam pincetu kod sebe. Ukusno, zgodno i ruke ostaju čiste. Biće bolje ako izvadim sva zrna na tanjir, a onda sve ih pojedam. Da, tako će biti mnogo lepše. Tačno 100 zrna, to je super. Dakle, bit će mi 100 puta lepše nego što je bilo do sada.
Makar sam imala samo jedan nar, ali svejedno sam zadovoljna. Come on! Alex, a ti? Okay. Prvo moram doći do najlepšeg dela. Seći nar je vrlo dosadno. Come on! Bolje da ga podcepam. Ovako. Joj! Kakav užas! Alex sad izgleda kao manjak. Biti manjak nije lepo, ali jesti nar je neverovatno. Alex je poludeo. Ništa slično, samo jedan ukusan nar, to je to. Vita, mogla bi ti početi da ne gubiš vreme. Upravo si, vreme i ja da počnem. Mila, treba mi nož. Izvoli. Awesome! Jesti nar je dosadno. Bolje da napravimo od njih lep sok. Bingo! Pogledajte, taman imam aparat za pravljenje sokova. Jao, koliki je! Veliki sokovnik plus puno nara jednako je mnogo ukusnog soka od nara. Pogledajte ga. Traži da ga što brže popijem. Pa je lepo ispalo. Mnogo. Vita, sad imaš sok čak i na licu. To nije problem. Lako ću to izbrisati. Joj, dobila sam samo jednu limenku kole. Ja imam više. Pogledaj koliko je Mila dobila. Da, gledajte, imam kulu od Coca-Cole. Ali ja ću prva piti. Bar negdje sam imala sreće. Kola je uvek ukusna. A još posle kole uvek priča stomak. Come on! Smislio sam dobru ideju kako da popijem svu kolu odjednom. Prvo moram sve da otvorim, a nakon toga će mi trebati slamčica koju sam napravio pre par dana. Jo, to je super ideja. Kola je tako ukusna. Jo, sad će nešto da izađe. To je moćan rik. Nego šta ste mislili, ja sam ipak dečak. A ja više volim Pepsi i dobila sam jednu limenku. Odlično. Nemoj, sad će sve pasti. Pa šta, neka padne, ali sad se neće morati da penjem gore. Hajde da se kladimo da ću popiti sve to odjednom. Hajde, Mila, verujemo u tebe. Hej, nemoj samo da bacaš đubre u nas. Baš tako, to su limenke, jako boli kad te udaraju u lice. Žao mi, ali ne mogu da se zaustavim. Mila, šta ti je? Jesi li vidjela svoj stomak? Jesam, to su gasovi. A, bežite svi. Ovo je hitan slučaj. Jao. Mila, više nikakve kole. Ni neću više. Nisam žedna. Da li je ovo naše prvo jelo? Super! Opa, torta! Kakva velika! I ja bih htjela da probam, jedva se suzdržavam. Hajde već da je probamo. Ne žuri, Julie. Još nismo pogledali svoje kartice. Eto, uzmi. Alex je u pravu. Moramo početi od njih. Super! Mogu li zati tortu? A ja da odgrizem pače? Ispade da ja ne mogu ništa da radim, prokletstvo. Ali ne pristajem na to. Dajte mi barem kremu. To je protiv pravila, Julie. Ne možeš to da uradiš. Kako ukusno. Nemoj više to da radiš, inače mi neće ostati šta da liđam. Super. Torta je stvarno prelepa. Želim još. Jao, koliko kreme. Može se lizati do kraja života.
Prestani, Alex, sad je moj red. Mila je u pravu, dosta ti je za danas. Jao, umazao sam nos. To je još bolje. Imat ću šta da jedem. Ja tek krećem da jedem. Bože, kako je ukusno. Sad me sigurno nećete zaustaviti. Ne mogu to mirno da gledam. Moram da se umešam dok nije pojela svu tortu. Daj nama, molim te. Naravno da ne. Neću nikome dati. Jel tako? Onda, eto ti, Mila. Pusti me, Alex. Celo lice ti je u kremi. Nema veze. Sad će ti i vi to biti malo slatko. Htjeli ste to, zar ne? Pogodila si Julie u oko. Baš smešno. Šta tu radiš, Mila? Sami ste tražili. Hajde da nastavimo, imamo novo jelo. Ovog puta moram ga ja otvoriti. Ne mogu da verujem, to je kaktus. Plašim se da je previše bodrikav. Joj, jeste, kako boli. Nisi trebala dirati kaktus rukama. Dobro je što imam flaster. Daj da ti ga zalepim na prst. Hajde, hvala puno. Šta bih radila bez tebe, Alex? Tako je mnogo bolje. Vadi kartice. Molim te, daj da vidim šta je tamo. Super, neću morati da diram kaktus. O ne, moram ga lizati. A ja ću ga jesti. Želim da vidim to. Počni, Mila. Pa ne, bolje ti. Ne, puštam tebe. A ja tebe, kreni. Prestanite. Pući će mi glava od vas. Igrajte papir, kamen, makaza, pa pošteno odlučite ko će biti prvi. To nije loša ideja. Hajde da probamo. To, pobedila sam, ti počinješ. Alex, zašto si to uopšte predložio? I bez tebe bismo se dogovorili. Juj, kako boli. Izgrebla sam ceo jezik. Pogledajte, igle su se upili u njega. Kakav užas. To je bio prank, a vi ste poverovali. Nije smešno, Julie. Moraš sad da lizneš još jednom. Samo ne ovo. Ali imam ideju. Treba obrijati kaktus, nakon toga će postati bezbedan. Uključit ću turbo režim, super. To mi odgovara. Tako će se sigurno trasiti igla. Društvo, pogledajte, uspela. Čak mi se sviđa. Mogla bih da radim kao frizer za kaktuse. Prestani sve i gledate u nas. Gotovo. Šta ste rekli? Ups, baš mi je žao. Da, hajde liži sad taj kaktus. U redu, nemojte biti nervozni. Sad je lako ispuniti taj zadatak. Nažalost, taj trenutak je ipak stigao. Sad je moj red. Uj, to je vrlo gorko. Uopšte mi se ne sviđa. Kako je smešno gledati ovo. Mila, šta to radiš? Izvini, Alex, nisam mogla da odolim. Neka te opameti malo. Evo našeg novog jela. Ja ću ga otvoriti. To je ogromna lizalica, cool. Wow, kako je velika. Nadam se da ću moći bar da je liznem. Hajde, dobro da promešamo kartice da bi sve bilo pošteno. Super, moći ću da pojedem lizalicu. Ja je neću ni probati. To, mogu da ližem lizalicu. To nije fair. Prestani da se ljutiš, Mila, to neće pomoći. Sve je već rešeno. Izvini, Alex, ali ja ću početi. U redu, pustit ću te. Zašto si bacila smeće u mene? Nisam ni primetila. Julie ne može zagristi lizalicu. Šta to radiš? Joj, izgleda da je poludela. Svejedno nećeš moći razbiti tu lizalicu. Da ćemo još vidjeti. Uzet ću čekić. Predomisli se, Julie, molim te. Ne mogu da verujem. Čekić je pukao. A tvoj plan je propao. Daj mi tu lizalicu. Znam šta treba raditi s njom.
Pa mogla bih i ja da je ližem. Ja, to će dugo trajati. Ne znam čime da se zauzmem. Možda da uradim manikir? Gotovo. A šta dalje? Pokušat ću da odspavam. Ne, neću. Alex, koliko još? Hajde da ubrzamo stvari. Mila, odmah mi vrati lizalicu. Izvoli, nisam ni mislila da je uzmem. Samo sam htjela da ti pomognem. Kakav cool uređaj. Tako ću pojesti lizalicu mnogo brže. Super, smanjuje se. Pa, ostalo je još malo. To ću moći da zagrizem. Daj mi lizalicu. Jao, kako je mala. Reci hvala da je barem to ostalo. Hvala, Alex. Šta je ovo? Ovdje ima nešto osim karamele. Shvatam. To je žvaka, super. Jao, mogla sam je ja dobiti. Julie, nemoj da duvaš tako velike balone. O ne, balon je pukao. Alex, ipak si bio u pravu. Ha, Julie se zapetljala. Jel osjećate da miriše na nešto trulo? Mislim da smrad dolazi ispod poklopca. Fuj, Julie, u pravu si. Bojim se da zamislim šta je tamo. Zašto si skinula poklopac? Sad ćemo se ugušiti. Ali neko će ipak morati da proba ovu ribu. Tako da bolje što pre da počnemo. O ne, moram je lizati. A ja da grizem. A ja ništa. Najsrećnija sam. Juj, moja glava. Mislim da nema razloga za zabavu, Mila. Ako se toliko plašiš, Alex, ja ću da počnem. Fuj. Bolje da se ne približavam ovoj ribi. Jesi li se predomislila da je liđeš? Ne može tako. U redu, morat ću da igram po pravilima. Ne, ipak sam se predomislila. Neću lizati ovu ribu. Zašto? Jer se plašim. Ali nisam kukavica, pokušat ću ponovo. Alex, pusti me. Samo ti pomažem da završiš zadatak. Nisam tražila pomoć. Gotovo, sad je tvoj red i nećeš mi pobeći. Joj, zašto si to uradila, Julie? To je odvratno. Oko za oko, Alex.